Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal Srpskog društva ljubitelja Lule. Ja sam Goran i danas bi nešto da pričam sa vama o kukuruzarama ili corn cob lulama. Ova lula koju trenutno pušim je američke proizvodnje, Missouri Meerschaum, country gentleman. I mogu vam reći da sam jako zadovoljan njome. Sjetite se da sam jednom prilikom u jednom klipu sačekao paket iz Kine u kojem je stigla ova lepa lulica od kukuruza. Ali da krenemo redom. Kineske kukuruzare su jako lošeg kvaliteta. Počeli smo od ove, pričali smo o njoj. Ova mala lulica je jako lošeg kvaliteta i ja sam ovu lulu poklonio mojoj ćerki i ona se sada igra sa njom i zajedno sa tatom glumi da puši lulu. Zatim je stigla ova lula o kojoj sam vam pričao, kineska, koja je mnogo lošije kvaliteta od ove originalne Missouri Meerschaum lule, a to možete i videti, ona je čak i naprsla. Međutim, i dalje me koristi, i dalje je pušim i odlična je, još uvek, bez obzira na to što je naprsla. A, pravo da vam kažem, i dopada mi se kako ova lulica izgleda. Kasnije sam naručio još jednu kukuruzaru iz Kine, to je ova Church Warden lulica, simpatična sa ovim dugim usnikom. Ona je takođe kineska, takođe mnogo lošije kvaliteta nego ova originalna američka. Evo vidite, ona je čak i malo progorela, ali me još uvek služi. Još uvek može iz nje da se puši. I tu smo došli do ove američke Missouri Meerschaum corn cob, odnosno lule od kukuruza. Trenutno pušim GLP's Chelsea Morning. To je blaga, balansirana engleska mešavina čuvenog GLP-sa i meni jako prija. Ja inače volim engleske i balkanske mešavine, odnosno ja sam ljubitelj latakija duvana, odnosno latakijskih mešavina, znači balkanaca i engleza. Međutim, u ovoj luli je pre Chelsea Morninga bio aromatični duvan. I zamislite, ja sam sad stavio latakiju koja ima prilično jaku, prirodnu aromu. Rekli smo već da se ona priprema tako što se suši iznad aromatičnih drva, borova, kedrova, ali ne osjećam da je u ovoj luli pre toga bio aromatik. I tu smo došli do onih duhova koji su u naslovu ovog klipa. Dakle, šta je ghosting? Ghosting je aroma duvana koja u lulama od vresa, odnosno brijara, ostaje i posle pušenja. Sećate se da smo pričali o tome kako bi, ako imate više od dve ili tri lule,
bilo dobro da pojedine lule ostavite za jednu vrstu duvanskih mešavina, a neke druge za neke druge duvanske mešavine, ili ako hoćete preciznije da kažem, određene lule treba da budu za aromatične duvane, a one druge da budu za nearomatične duvane. A ja bih to čak podelio i na treću kategoriju u rotaciji lula. Ta treća bi bila namenjena samo engleskim, odnosno balkanskim mešavinama, odnosno onim mešavinama koje imaju u sebi latakiju, pošto je latakija ima jaku karakterističnu aromu, ja je zbog toga mnogo volim. Kukuruzne lule ne ostavljaju aromu prethodnog duvana u sebi. Isto važi i za lule od miršama, odnosno morske pene. Dakle, ako u nekoj luli, evo recimo u ovoj maloj simpatičnoj lulici Kolibri, pušite aromatični duvan i ostavite je da odmori 24 sata, ako napunite posle toga ovu lulu nekom drugom mešavinom koja nije aromatična, osetit ćete aromu prethodne mešavine u njoj, naročito ako je ta mešavina koja je bila u njoj veoma jake arome. A takođe važi i za, ako ste, na primer, ovde držali i pušili jednu vrstu aromatičnog duvana, na primer, neka to bude višnja. A posle toga stavite ovde neki drugi aromatični duvan, na primer, karamel ili vanilu. Osetit ćete onu višnju od ranije još uvek u ovoj luli. I to je to, to je ono što zovemo ghosting ili ti duhovi, ako bi slobodno preveo. To važi samo za, znači, lule od drveta, odnosno od vresa ili od masline, ali ne važi za lule od kukuruza. I zbog toga su ove lule posebne. Ja ih mnogo volim. Ovu lulu sam skoro poručio i skoro mi je stigla. Recimo da ima nekih možda dve nedelje. I verujte mi, uživam pušići ovu lulu. I sasvim je svejedno kakva je mešavina bila u njoj pre. Ja ću staviti ono što u tom trenutku želim da pušim, napuniću ovu lulu time i nikakav ghosting, odnosno nikakvu aromu od ranije neću osjećati u ovoj luli. Da ne pričam o tome da ih je mnogo jednostavnije održavati, čistiti, da ne treba da se stvara kejk u njima, osim prvih možda 5-6 puta, jer ovaj ovde deo drveni prolazi kroz čašicu lule i dok se tu ne stvori kejk, odnosno dok to drvo ne sagori, vi možda možete da osetite pred kraj lule malo tog šmeka ili arome drveta. Ovog tvrdog drveta. Verujem da je to neki hrast ili tako nešto. Neću da lupam sada, nisam potpuno siguran. Ali, lule od vresa, odnosno drvene lule, uvek će da ostave ghosting, odnosno aromu prethodnog duvana u sebi. Meni se čak dešavalo da, na primer, čekam da mi stignu neki duvani i ostao sam, recimo, samo na par aromatičnih nekih duvana, igrom slučaja. A imam u svojoj rotaciji tri lule koje sam namenio samo za aromatične, za aromatične duvane, jer nisam toliki ljubitelj aromatika, poneki put umem da ih pripalim, poneki put mi stvarno prijaju, ali oni duvani koje ja zaista volim su duvani koji u sebi imaju latakiju i vaperi. Volim i duvane koji u sebi imaju i Dark Fire Kentucky, Burley ne baš toliko, ali
dešavalo mi se, znači, da ostanem bez engleskih mešavina, ostajao sam samo na aromaticima kojih ovde ima da se nabave u slobodnoj prodaji i onda sam, na primer, uzimao lule u kojima je ranije bila neka engleska ili balkanska mešavina, punio ih aromaticima i jedva čekao da dođem negde do polovine lule ili preko pola lule kada bih osetio malo te neke latakije koja se zadržala u toj luli od ranije. Eto, otprilike to sam hteo da podelim sa vama. Ako imate priliku, ako ste znači u prilici da nabavite negde lulu od kukuruza, ima ih znači i na smoking pipesu, probajte ih, jako su zgodne, jako su jednostavne za održavanje, ono što bi rekli workhorse ili ti radni konj, lule koje možete koristiti u svakoj prilici i na svakom mestu. Toliko od mene, do sledećeg gledanja, ja vas puno, puno pozdravljam, vidimo se.